Upoznajte Bobana, idealnog supruga. Ovog leta Boban šalje suprugu i ćerkicu na more. I ne samo njih, nego i taštu. Na Lefkadu. Uplatio im je hotel sa 4 zvezdice. All inclusive. Yes. I ubrzani kurs paraglidinga za taštu. Kako bre kurs, Bobane? Mama, dobijate i putno osiguranje. Mita moja, kako ćemo sam bez nas? Ostvarite i vi svoje želje. Dinarski cash kredit sa odličnom kamatom i poklon putnim osiguranjem. Credit Agricole. Razuman izbor. Jeli bre, a što mene niko nije zvao?